Poštovani gledaoci, dobroveče. Pred nama je nova emisija Tema. Gost ove emisije je prvi čovek opštine Ruma, Slađan Mančić. Dobroveče, hvala vam što ste večeras ovde u našem studiju u Šidu. Dobroveče. Odmah da proverimo kakva je hidrološka situacija na području opštine Ruma. Mediji su prosto preplavljeni, ako tako mogu da kažem, informacijama koje se odnose na padavine, na mogućnost padavina u narednom periodu, na stanje na našim rekama itd. Ja znam da štab za vanredne situacije u Rumi nije zasedao do ovog trenutka. Znači li to da nema opasnosti ovog momenta za područje Rume? Pa dosta je stabilna situacija u ovom momentu na teritoriji opštine Ruma i štab nije zasedeo, ali svakako da sve one službe koje su neophodne da prate situaciju, počev od nas iz lokalne samouprave do nadležnih preduzeća, javnih preduzeća, svih onih koji bi bili uključeni usred eventualnih nekih neželjenih stvari, svakako da su na svojim mestima, odnosno prate situaciju na terenu i dobro je što je situacija ovako, ako uzmemo u obzir kakva je situacija u okruženju, mi u ovom momentu nemamo, kao rekao bih, veći deo Srbije, nikakvih problema u smislu nepogoda. Evidentno je da su vodostaji reka u porastu, da će oni i dalje usled prijema tih voda iz susjednih zemalja rasti još narednih par dana, kako se predviđa do 18. ali svakako da je situacija dosta stabilna i da su stvari na terenu dosta dobre. Nekako se sudbina poigrala, pa je maj opet u pitanju, a mi ovde u Sremu imamo to traumatično iskustvo, ako mogu da kažem, sećajući se maja 2014. godine, pa se nekako podudarili i ti datumi 18. maja, zapravo 17. to je u petak, Sava je 2014. godine dostigla svoj istorijski maksimum i u skladu sa tim stalno se pitamo šta je i koliko urađeno, koliko smo naučili iz tih poplava zapravo. I direktor vodoprivrednog preduzeća Sava, Slavko Dubljević, u jednom od svojih intervjua ovih dana rekao je da je područje koje brani VP Sava, dakle obala Save, dosta u dobrom stanju, ali postoje kritična područja. Hajde prvo da kažemo nešto o Hrtkovcima. Hrtkovci su bili 2014. godine u teškoj situaciji, ali je tamo dosta toga urađeno i radi se još uvek. Pa dobro, kao što ste vi rekli, 2014. godina je bila godina koja je bila nezabeležena u nekoj, da kažem, i bližoj i dalje istoriji po pitanju visine vodostaja, po pitanju problema koje smo imali na određenim delovima, kako u Srbiji, tako i na teritoriji Srema, odnosno na teritoriji opštine Ruma, i svakako da je ta neka tenzija, odnosno strah iz tog perioda, iz tog iskustva koji smo imali i doprineo, a tu moramo zahvaliti pre svega našem ministru, gospodinu Nedimoviću, svakako da je on čovek koji je i te 2014. godine na tim bedemima stekao ogromno iskustvo kao gradonačelnik Sremske Mitrovice, da je sada kao ministar stvarno preventive radi, želeo da predupredi bukvalno sve neželjene posledice usled najavljenog tog ciklona i tih velikih padavina, bukvalno podigao u celoj državi, ne samo u Sremu ili na teritoriji opštine Ruma, apsolutno sve one koji su neophodni da to preduprede, da preduzmemo sve one aktivnosti i mere koje su neophodne da bi eventualno bilo kakve nepoželjne posledice svega toga bile što manje, i svakako da su se svi rastrčali od svih nadležnih vodoprivrednih preduzeća, od svih javnih ustanova, od svih lokalnih samouprava, nas koji tamo radimo, i svakako da smo iz dana u dan od naloga koji smo dobijali, kažemo, te inicijative ministra i tih sastanaka, preduzeli sve ono što je neophodno, kontrolisali u kakvom su stanju kanalske mreže, u kakvom je stanju obala utvrde itd. I svakako da smo spremno dočekali, mada kažem, evo, na našu sreću, nadajmo se da se situacija smiruje polako. Da, te padavine jenjavaju, ali svakako da će vodostaj ovih velikih reka, tu pre svega mislim na Savu i eventualno Drinu iz Republike Srpske, biti još uvek još koji dan u porastu, ali mnogo toga se uradilo od 2014. Mislim, to moramo da naglasimo. Hrtkovci su urađeni. Pa ne samo Hrtkovci, recimo Hrtkovci su na teritoriji moje opštine, ali
taj deo koji je te 2014. bio dosta doveden u, rekao bih, kritičnu fazu u smislu izlivanja vode, gde je ta voda pretila da ugrozi čak i fabriku vode kojom snabdevamo bukvalno celu teritoriju opštine, odnosno grad Rumu i Rišku opštinu, da je sada tu obala utvrda urađena, da je izgrađen betonski zid, podignut gotovo metar iznad površine zemlje, i to je nešto što je bukvalno taj deo sliva reke Save i naše teritorije opštine obezbedio na pravi način. Sa druge strane, i u Klenku vodoprivredno preduzeće Galovica je uradila perfektno u prethodnoj godini čišćenje kanala Savica, koji bukvalno unazad 30, 40 ili ne znam nija koliko godina nije čišćen. Svi ovi drugi kanali koji prolaze kroz našu teritoriju, Borkovački, Kudoški, svi oni koji služe za odvod vode, rekao bih, viška akumulacije iz dali Borkovačkog ili Palovačkog jezera, su u određenoj i u velikoj meri, da li je to radio Hidrosrem ili Galovica, apsolutno proširivani, čišćeni, dovođeni u onaj nivo u koji treba da budu usled nekog obimnijeg priliva vode i tako dalje. Tako da mnogo sredstava je država, a i mi na lokalu u onoj meri u kojoj smo mogli da planiramo i što smo mogli da izdvojimo, a dobijali smo podršku iz pokrajine, ne mogu da kažem, s obzirom da smo išli na 50-50. Mnogo toga je urađeno i mislim da situacija u ovom momentu nije ista kao što je to bilo pre 5 godina. Što znači da smo nešto naučili i da je preventiva zapravo pola završenog posla. Imam još jedno samo nejasno, meni je sada nejasno, gospodin Dubljević je spomenuo Kupinovo i obalu kod Klenka kao mesta koja treba još da se saniraju. Projekat je urađen i čeka se lepo vreme. Da li to i u kom slučaju eventualno može da bude problem ovog trenutka? Ne želim da sada pravimo, da kažem tako, neku senzaciju, ali kakva je trenutna situacija? Ne, apsolutno ne znam kakva je situacija u Kupinovu, da budem iskren, ali ono što se tiče Klenka, apsolutno ne, nema u ovom momentu mesta nikakvom vidljivom problemu, čak da nije bilo ni 2014. godine, bilo ga je u toj meri da smo uspeli sve da savladamo. Daleko smo mi sada i od one situacije koja je bila 2014. Ono o čemu je verovatno gospodin Slavko Dubljević govorio vezano za Klenak, to je nešto što mi planiramo od te 2014. pa do dana današnjeg, jedan deo, nebranjeni deo oko mesne zajednice Klenak u dužini od nekih 1,3 km bi možda mogao da uđe u narednom periodu u određeno sufinansiranje, da li Voda Vojvodine, da li ministarstva, da bukvalno sa tim nekim ulaganjima, to je kraj Mačvanske ulice, rekao bih, od centra, na taj način bi bukvalno zatvorili ceo prsten oko sela i to je nešto što bi dugoročno rešilo problem izlivanja Save da li u ovim prolećnim ili u jesenjim periodima, da li u, što se kaže, majske ili septembarske vode, i verovatno je o tome govorio. Tako da apsolutno, kažem, daleko smo od onoga što je bilo 2014. ali svakako, kažem, da nam je ministar zadao zadatak da tu preventive radi, sve podignemo na viši nivo, da pratimo situaciju, da svi budu spremni, ali kažem, mislim da smo imali i dosta sreće u smislu da su ti oblaci, nažalost, istovarili u nekim državama u okruženju. Kako su to plastično rekli, ciklon se zapravo odvojio, jedan otišao prema Italiji, drugi deo prema Mađarskoj. Nažalost, Bosna i Hercegovina u lošem stanju, tamo su se vode izlile, ali koliko sam čula zapravo iz medija da je Srbija spremna da pošalje pomoć ukoliko zatreba. Pa dobro, svakako da se to od naše države očekuje i da je to ona pokazala u više navrata. Ja ne mogu da isključim eventualno neke pojedinačne probleme na bilo kom delu teritorije. To ne može niko, priroda nepredvidiva. I neka to bude i najmanji kanal u nekoj ulici za odvođenje atmosferske vode ili bilo koje vode, da usled nečije, rekao bih, nesavesne ili nepažnje ili delovanja, da dođe do nekog čepa, ali kažem, situacija je dosta stabilna, tako da
i bitno je da se prati 24 sata i da građani mogu biti, da kažem tako, bezbrižni. To je ono što je pitanje broj 1 čitave ove nedelje i evo sad dali smo odgovor na njega. Ono što ja vas hoću, predsjedniče, da pitam, da budem iskrena, vi se nećete naljutiti sada što ću ovako javno pred kamerama, pred našim gledalcima reći. Duže vreme se vi i ja dogovaramo za ovo gostovanje i vi ste stalno na putu i imate puno obaveza. I hoću da vas pitam zapravo kako je danas biti predsjednik jedne od zvanično 5 najuspešnijih opština u Vojvodini. To zvuči zaista lepo, ali s druge strane nosi ogromnu odgovornost i postavili ste lestvicu, ja bih rekla, visoko. Kako biti sad bolji ako znamo da je u proteklih nekoliko godina, recimo 2014. godine, slilo se u Rumu preko 200 miliona evra investicija, 5000 ljudi zaposleno. E sada, kako biti bolji od toga? Je li to realno uopšte? Razmišljate o tome? Jel su ta vaša odsustva i putovanja zapravo usmerena ka postizanju tog nekog boljeg rezultata? Pa dobro, evo i sami ste rekli da se dugo dogovaramo. Ja nisam imao taj utisak da je to toliko dugo, ali sad ste me podsjetili da stvarno imamo to pola godine kako nisam bio vaš gost. Ali i ta putovanja, mislim, ne idem ja na ne znam kakva putovanja, ali sam stalno u nekom pokretu. Stalno u nekom pokretu, jer to jednostavno posao traži. Posao traži od nas, traži angažovanje bukvalno 24 sata dnevno. Jednostavno, mi smo u ovom momentu taj nivo saradnje sa Republičkim ministarstvom, sa Vladom Republike Srbije, sa investitorima, sa pokrajinskom vladom, odnosno pokrajinskim sekretarijatima, podigli na taj nivo da jednostavno imamo svakodnevnu komunikaciju po razno raznim projektima, po razno raznim situacijama i moram da kažem da je prethodan period od početka ove godine stvarno nešto što gde smo ušli, ono što bi se reklo, sa punim gasom, mnogo stvari se tu radi i odrađuje, a sa druge strane naravno da smo svjesni činjenica da se u stare slave ne živi. E, to sam htjela da vas pitam. Možete da budete uljuškani sada i da kažete mi smo jedna od 5 zvanično najuspešnijih opština u Vojvodini i ja sada mogu dođem u emisiju i da se hvalim. Imamo dansku, imamo kinesku investiciju, mogu da živim prosto na staroj slavi, a ja bih stekla utisak da su ta vaša putovanja, ne mislim samo u inostranstvu, nego putovanja relacije Beograd-Novi Sad i tako dalje, prosto samo zatišje pred buru. Pa dobro, ne znam da li stičete takav utisak, jednostavno kažem. A vi ćete večeras otkriti, ako bude investicija u narednom periodu, onda sam ja u pravu. Pa dobro, ja verujem da vi poznajete situaciju u opštini Ruma i da sve ono tamo što se radi, to je apsolutno i transparentno i svedoci ste i vi kao i ja da u ovom momentu bukvalno 5 kompanija završava, odnosno privodi kraju izgradnju svojih pogona. Ono što ja mogu sad da vam kažem, evo to je i premijerno, to je da razgovaramo sa dve nove, znači bukvalno nove investicije. Jedna je austrijska kompanija, dosta jaka i zvučno ime, ne mogu vam reći u ovom momentu ime, očekujem u junu konačan dogovor. Druga je domaća kompanija, također dosta jaka i moćna, u pitanju je prehrambena industrija vezana za poljoprivredu. Nešto što smo u prethodnom periodu dogovarali, razgovarali, obezbeđivali ono što su ti određeni investitori tražili. To je nešto što, kažem, zadržava onaj nivo i svega onoga što smo radili u prethodnom periodu, a sa druge strane nam omogućava otvaranje novih radnih mesta, nove investicije, nova ulaganja na teritoriju naše opštine i sve to pokreće ono drugo što mi posle toga radimo i svakako da i ovi pogoni. Kažete nam još malo nešto o tim novim investicijama, sada ste zainteresovali, verujem i gledalci i građani Rume pre svega, ne možete mnogo, jasno mi je, dok sve ne bude stavljeno na papir i potpisano, ali bit će to veliki poduhvat, ako tako mogu da kažem, pretpostavljam. Hoće li i država podržati to? Pa dobro, ja sad mislim, iz razgovora sa investitorima, vidim da su investitori
naravno svako je voljan da dobije određenu vrstu subvencija, mada mislim da im subvencije u ovom momentu nisu prioritet ni jednoj ni drugoj kompaniji. Ono što ja mogu da kažem da jedna kompanija je zainteresovana 10 hektara zemljišta na lokaciji koje smo joj ponudili. Mislim da po konačnom dogovoru raspisat ćemo prodaju. Druga je zainteresovana za 4 hektara, znači apsolutno i to ćemo vrlo brzo po konačnom dogovoru pustiti oglas za prodaju tog zemljišta. Sve ono što su tražili od uslova, od raspoloživih kapaciteta struje, vode, gas, apsolutno, saobraćajnice, sve to što u ovom momentu zadovoljava njihove potrebe. I ja nikada nisam unapred govorio o nečemu da bi, ne znam, da li sticao popularnost ili samo je to pričao da bi pričao. Obično volim da investicija uđe u realizaciju, pa onda imamo i vremena i svega onoga da pričamo i na televiziji i u svim drugim medijima i u opštini. Bitno je da investitori dođu, ulože pare, krenu i da ti neki ljudi vide sebi šansu da mogu da se zaposle. Da. E sad jedno pitanje koje prosto pre par godina ne bi mi palo na pamet da ga postavim, ali ko će raditi u tim fabrikama u Rumi kad vi već sada imate problem sa brojem, da kažem tako, radnika dolaze, radnici iz susednih opština u Rumu? Pa dobro, uvek će neko raditi, uvek ima ljudi koji hoće da rade, kao što nažalost ima i onih neradnika koji neće da rade, a kukaju nad svojom sudbinom. Pa bit će radnika sa jedne strane, to je filozofija kojom se mi rukovodimo, radnika će uvek biti, samo neka investitori podižu plate i neka plate dobrog radnika i uvek će moći da dođu do radnika, ali sa druge strane, Mala smo mi sredina, mi se bukvalno ograničimo sa pet, ako uzmemo obzir i Šabac sa 6 opština Svetona u nekom krugu od nekih 10, 20 ili 30 km, tako da apsolutno će radnika biti, samo je, kažem, naš cilj da se standard, odnosno plate, podižu na viši nivo i to je nešto što, rekao bih, vide i ovi investitori. Pored svega onoga što je Ruma dobro mesto za njihovo ulaganje, mislim da i oni u ovom momentu ne vide problem, kao što ga i ja ne vidim. Naravno, tu je Sremska Mitrovica, tu je Inđija, tu je Pećinci, tu je Irig, apsolutno Šabac, sve je tu blizu, čak i ljudi iz Beograda, iz Novog Sada, za dobru i adekvatnu platu putuju. Apsolutno ne vide problem, ne vide problem da dođu da rade, a mi sa druge strane apsolutno ne vidimo problem da ti ljudi se možda dugoročno i nastane i žive u Rumi. Tu zasnuju svoje porodice, kupe stanove, iznajme ili tako da. Tako da bit će radnika i radnika uvek ima. Ono što je naš cilj u ovom momentu, to je da podižemo standard života tih radnika. Da, jasno. U svakom slučaju, onaj ko želi da radi, naći će posao i tu postoji sada ta priča prosto putovanja, to negde u svetu nije problem, ljudi putuju i sat vremena do radnog mesta pa im to ne predstavlja problem. Mi smo nekako navikli, možda smo malo razmaženi, da mi sada gledaoci ne zamere, ali prosto ako želite da imate posao, pristojnu platu, da ne kukate nad sudbinom, onda morate nekada i da se malo potrudite da dođete do cilja. Pa dobro, ja ne znam da li smo navikli ili smo se odvikli, s obzirom da u prethodnom periodu koji je iza nas, da li 5, 10 ili 15, 20 godina ili 90-te koje su iza nas, kada je mnogo stvari u ovoj državi propadalo, kada su te fabrike propadale, ljudi ostajali bez posla, pa bih rekao da su se odvikli od tog rada, pošto su neke nove generacije koje su bukvalno da li na medijima ili u svojim sredinama gledale nešto drugo, nešto što nije bio rad u fabrikama. Mi sada te ljude treba, ili tu generaciju treba da naviknemo da treba da ustanu, odu na posao, rade, dobiju platu i od te plate žive mjesec dana ili možda i duže. A sa druge strane, trudimo se i mi na lokalu, ali i država u ogromnoj meri radi tu putnu infrastrukturu od autoputeva, brzih puteva, magistralnih puteva. I u ovom momentu vidite da se put M21 oko Rume gradi po najnovim standardima, znači onaj put se proširuje sa 6 na 7 metara isključenja, kružni tokovi, autoput koji se najavljuje, Ruma-Šabac, da ne pričamo o ovom autoputu koji se radi od Batrovaca pa prema
Bosni i Republici Srpskoj. Znači, to je nešto što će omogućiti svim tim ljudima koji vide sebe u nekom od gradova da na brži, efikasniji i lakši način dođu i obave taj posao, odnosno rade kao što to dešava u Nemačku. U Nemačku ljudi putuju od 150-200 km, to je sasvim normalno kod njih da neko ode na posao 200 km od kuće i vrati se. Zato kažem da se ta svest mora menjati zapravo. Pa mislim da to i kod nas da se menja, ali kažem, sve ovo što radi država, što radimo i mi, morat će da dovede do promene te svesti kod ljudi. Spomenuli ste sada infrastrukturna ulaganja, naravno bez njih nema ni radnih zona, nema ni investitora, to su neke dečje bolesti koje smo davno preležali, koje smo, da kažem, negde ostavili iza i sada pričamo o nekim koracima šta dalje i kako dalje. Šta su osim tog puta, vi ste ga spomenuli sada, koji će biti eto po nekim modernim svjetskim standardima izgrađen, šta će se još raditi u Rumi? Vi ste uradili glavnu ulicu zajedno sa pokrajinom isfinansirali, uradili, da kažem, to gradsko jezgro. Da li je ostalo još nešto možda što tu može da se uradi, a novca recimo u budžetu ima? Pa dobro, da li je ostalo nešto, mislim svakako da ima mnogo toga. Nama je tender za održavanje naših puteva na teritoriju opštine od 70 miliona aktivan. Dobro, to ste podrazumevali. I mi to radimo, tender za izgradnju, za rekonstrukciju Sremske ulice i izgradnju ulice Miloša Crnjanskog i u toku, mislim da se 27. otvaraju ponude i bira se najpovoljniji izvođač, što takođe je investicija od gotovo 67-68 miliona dinara koju zajedno finansiramo sa Upravom za kapitalna ulaganja Vojvodine. Sa druge strane, niz infrastrukturnih projekata ćemo pustiti u smislu raspisivanja tendera, pre svega mislim na ono što smo najavili i obećali, na uređenje trotoara u delu Železničke i delu Orlovićeve ulice. Znači, to je ono najuže gradsko jezgro koje se uklapa u projekat rekonstrukcije glavne ulice. Znači, deo Železničke ulice do suda biće također popločan behatonom, mislim, na trotoare i sa leve i sa desne strane. Isto to će biti urađeno i u delu Orlovićeve ulice prema ulici 15. maja. Isto to planiramo da uradimo i na delu parkinga iza robne kuće ili onog stambenog kompleksa u centru grada. Tako da su sve to projekte koje smo planirali, za koje postoje pozicije, postoje novci, postoje projekti i mi smo to obećali ljudima i stavili smo odluku o budžetu za ovu godinu i to su, rekao bih, projekti koji će zaokružiti jednu celinu i onoga što smo radili prošle godine u smislu rekonstrukcije glavne ulice, ali i onoga što planiramo da uradimo ove godine. Naravno, krenuli smo sa asfaltiranjem, počeli smo iz mjesne zajednice Stejanovci, ovo malo lošije vreme nas je omelo i zaustavilo u tim radovima, selimo se, idemo u Žarkovce, idemo u Putince, idemo u Hrtkovce, apsolutno. Dosta toga smo uradili u prethodnih 5 godina, mnogo ulica, da li u seoskim sredinama ili u gradskim sredinama, da li novih ili rekonstruisanih, tako da nismo mi ugroženi poput nekih opština da imamo, ali naravno uvek imamo ulice u koje treba ulagati, uvek imamo ulice koje u određenom vremenskom dobu, godišnjem dobu, mislim da li na izlasku iz zime ili ulasku u proleće, iziskuju neke popravke i rekonstrukcije. Tako da mnogo toga ćemo raditi. Da, kad sam vas pitala da li planirate, mislila sam na neko veliko gradilište poput te glavne ulice koja je zaista bila veliko gradilište i vi ste nekako to u roku, čini mi se i pre roka, završili, a da nisu mnogo građani osetili, niti je saobraćaj mnogo bio, da kažem, opterećen time, iako su izvođeni obimni radovi. Ovo redovno održavanje, nekako smo na to navikli. U Buđanovcima prošle godine u saradnji sa pokrajinom ste uradili isto značajan posao. Bitno je da se sela ne zaborave zapravo. Pa dobro, ja to volim da ja ponavljam kao papagaj iz godine u godinu, pogotovo što evo i dan danas živim na selu i tamo sam i rođen, mislim da ću tamo i završiti. Nema bez jakog sela, nema ni naše jake Rume, jednostavno. Ako nam se pogasi sela, sledeće što treba da se gasi, to je grad. Tako da moramo da vodimo računa o našem
selu da bi grad bio moćniji, razvijeniji i jači. Ali ne stoje loše sela u rumskoj opštini, ako mogu da primetim, s obzirom da niču industrijske zone, pa Alinea Verde je recimo italijanska kompanija koja postoje u Dobrincima, jel? Pa jeste, mislim, to je jedan od načina sa kojim zadržavamo opstanak i rekao bih život tih ljudi u tom selu, pored toga što se bave poljoprivredom, putuju i rade u gradskoj sredini, izgradnja fabrika na selu, pogoni koji zapošljavaju 50, 100 ili 150 ljudi, ništa lepše ne može da se desi tim ljudima koji u svom selu mogu da nađu posao za svoju porodicu ili za sebe lično. Situacija je slična, evo, fabrika se domaći investitor, Komerc Mali, privodi izgradnju fabrike u Kraljevcima. Nam u Platičevu Kablex, koji evo počinje izgradnju novog pogona i prijem novih 150 ili 200 žena, to za onaj deo naše opštine, Vitojevci, Grabovci, Platičevu, Nikinci, Klena, Hrtkovci, ima ogroman značaj. Sa druge strane, kompanija Dagiko, koja na putu prema Vognju, takođe završava svoj objekat u industrijskoj zoni Rumen, Afrodita Mod Collection takođe završava svoj pogon. Sve je to nešto što nam garantuje da sve te mesne zajednice, seoske ili gradske, koje su naslonjeni na taj deo gde se ti pogoni grade, će biti neka vrsta garancije da ti ljudi ostanu tu, žive i šire svoje porodice. Da, naravno, kad kažemo selo, nekako tu je primarna, ako mogu da kažem, stvar od koje se živi, pre svega poljoprivreda. Znamo da iz budžeta izvedete značajna sredstva, slušali smo to u našim novinarskim izveštajima i ministar Nedimović vam je nedavno bio u poseti, ali pre toga hoću da vas pitam, s obzirom da je u toku ovaj međunarodni poljoprivredni sajam u Novom Sadu, da li ste stigli da odete da pogledate zapravo ili ćete tek iskoristiti ovih nekoliko dana do kraja? Nisam još stigao, ali nadam se da ću možda u toku sutrašnjeg ili otići pa vidjeti šta nudi. Ima novina, potpisani su neki ugovori koji donose neke novine u agraru, ali Nedimović je bio kod vas u Klenku, razgovarao sa poljoprivrednicima. Šta muči rumske paore? Bio je u Klenku, ja se sećam, vi ćete reći možda sada bolje znate koja je godina u pitanju, kada je bio onaj grad u nevreme, kada je uništen usev, vi ste iz opštine izdvojili sredstva po hitnom postupku da smanjite štetu tim ljudima i tako dalje. Da li se nešto promenilo? Da li su oni svesni sada koliko je važno osiguranje useva? Mislim da je Nedimović o tome i govori u Klenku. Akcenat je bio stavljen upravo na osiguranju, jednostavno kao neke sigurnosti poljoprivrednicima u svom radu. Jeste ministar, ne samo ministar Nedimović, ali u slučaju poljoprivrede, gospodin Nedimović je posjetio našu opštinu, posjetio je mesnu zajednicu Klenak, jedno od najvećih, rekao bih, mesnih zajednica na teritoriji naše opštine, gde ga je stvarno dočekalo dosta i meštana i poljoprivrednih proizvođača, gotovo 80 ljudi je dočekalo ministra. Jesu imali pitanje svi za njega? Pa ono što ste tražili od njega? Mene pomalo iznenadilo u svemu tome, da bukvalno i poljoprivredni proizvođači su bili zadovoljni svim onim što je država, odnosno ministarstvo, do sada uradilo po pitanju poljoprivrede. A su zadovoljni onim što je opština uradila, što ste vi uradili? Su smeli nešto u vašem selu da kažu? Tada kada je bila poseta ministra, mi smo bili u podređenom položaju, jednostavno ja sam tu uvek, ministar ne dolazi tako često, iako je naš komšija i naš veliki prijatelj i drugar, s obzirom da je iz Sremske Mitrovice. Ali on se obrate inače? Pa naravno. Pa dobro, sad manje više primetbu, jednostavno svesni smo svi činjenica da je poljoprivreda proizvodnja fabrika pod otvorenim nebom, mislim. Svesni smo i činjenica da je odavno mali poljoprivrednik u podređenom položaju u odnosu na neka krupna i velika gazdinstva, ekonomije, kombinate i tako dalje. Ali, kažem, ja sam se iznenadio činjenicom da bukvalno poljoprivrednici u tom momentu toga dana čak su imali dosta reči hvale prema ministru, sve ono što su tražili, da li su to bile subvencije za sisteme za zalivanje, za mehanizaciju, za naftu, apsolutno sve su dobijali na vreme, jedino što su tražili od ministra, tražili su, pošto je bio sušan period, jedno vreme nije bilo kiše, trebala im je bila neophodna kiša. Ministar se tu našalio, ali eto, namestilo se tako da kada je ministar otišao da je odmah sutradan pala kiša, tako da su i na taj način bili zadovoljni.
čak malo šale nije na odmet, da. Čak su svoje zadovoljstvo pokazali time, ljudi su tamo, mislim, zaklali, ne znam, dva praseta, dva jagnjeta, htjeli su da ugoste ministra. Domaćinski da se pokažu. Postavilo se da je ministar bio na postu, ali dobro, ipak su to domaćini pravi, pa su obezbedili ribu, tako da, eto kažem, hvala ministru što je posjetio našu opštinu, mnogi ministri dolaze i to pokazuje da imamo stvarno dosta dobru saradnju, gotovo sa svim ministarstvima, sa svim ministrima, sa vladom Republike Srbije. I to je, rekao bih, jedan od načina, jedan od puteva koji na kraju krajeva mora da donese neki rezultat. A o rezultatima na teritoriji opštine Ruma, evo, kao što sam i rekao, ste brojke najbolje govore. Pričaju i drugi. I to je, eto, nešto s čime se mi u ovom momentu ponosimo. Sa druge strane, to nam je opet neki teret koji vučemo za sobom i koji nas tera da budete još bolji. Radimo, zadržavamo ili održimo taj kontinuitet i naravno težimo da budemo još bolji. Kažete, ministri dolaze, bio je ministar Vanja Udovičić, jedan od, da kažem, najpopularnijih i najmlađih ministara u vladi Srbije, bivši sportista kod vas ovog vikenda, ali pre nego što nešto kažemo o toj poseti, mislim da je jako važna i poseta državnog sekretara Dragana Stevanovića koji je bio u Rumi, a povod više nego značajan, taj prečistač koji se godinama čeka u Rumi i značaj njegov veliki i u ovoj misli smo mnogo puta pričali, konačno je u funkciji. Jeste, to je nešto što smo zahvalni predsjedniku naše države, gospodinu Vučiću, koji je javno i obećao i pomogao nam pri dovođenju investicije, mislim na francusku investiciju u Hačinson, govorili smo više puta o tome, ali ja to opet, kad god imam priliku, treba ponoviti. Narod ovdje brzo zaboravlja, to smo učili. Da, tada kada smo otvarali prvi pogon Hačinsona, predsjednik je čak bio i napadnut, odnosno i vlada Srbije, tada da se daju navodno 10.000 eura po radnom mestu, s obzirom da su Francuzi imali ugovornu obavezu da zaposle 200 ljudi, oni u ovom momentu imaju 1.500 radnika, bez ikakvih subvencija su izgradili drugi, treći, četvrti i peti pogon, evo, koji su završili recimo u martu ove godine. Znači, 1.500 ljudi tamo radi, predsjednik je rekao da će srpska strana, znači srpska strana, republička vlada i lokalna samouprava izgraditi prečistač koji je neophodan za prečišćavanje otpadnih voda iz te fabrike. Mi smo to uradili, državni sekretar iz Ministarstva privrede, gospodin Stevanović, je bio na otvaranju, s obzirom da je Ministarstvo privrede pomoglo nas sa nekih 100 miliona dinara. Mi smo imali učešće od nekih 67-68 miliona dinara i taj prečistač, evo, i dan danas, mislim, dan danas pušten je 1. marta zvanično u upotrebu. Poveren je javnom preduzeću Vodovodu. Vodovod sada pravi profit od toga, s obzirom da po kubiku i po cenovniku koji su saglasili sa Francuzima naplaćujete svoje usluge. Ovdje ćemo napraviti kratku pauzu, ako se slažete. Gledam vam blok reklama, pa onda o poseti ministra Udovičića prošlog vikenda, dakle, opštini Ruma. Poštovani gledalci, vreme je za reklame.